uoči sastanka u Briselu, Albin Kurti kaže da zajednica srpskih opština neće biti tema razgovora sa Aleksandrom Vučićem u ponedeljak. Kako žive Srbi koji već deceniju čekaju formiranje zajednice, gledajte večeras od 22 sata u emisiji i južno i severno od Ibra, daleko od Beograda. Rusija suspendovala članstvo u poslednjem sporazumu sa Amerikom o kontroli nuklearnog naoružanja. Kako je Srbija od izvoznika postala uvoznik mesa? Drastično manje svinja i živine, više samo ovaca. Počinje Marker. Uoči susreta s predsednikom Srbije u Briselu 27. februara, kosovski premijer Albin Kurti kaže da neće biti reči o zajednici srpskih opština, na čije formiranje tamošnji Srbi čekaju 10 godina, odnosno od potpisivanja briselskog sporazuma. Srbi koji žive na Kosovu i Metohiji zvanično žive u Srbiji, jer je prema Ustavu deo Srbije. U realnosti je potpuno drugačije. Višedecenijski oružani i politički sukobi, više hiljada ubijenih i nestalih i sa jedne i sa druge strane, porušene crkve i groblja. Status quo odgovara pojedincima i interesnim grupama, ali ne i onima koji ne pripadaju nikome. Kako žive, gledajte večeras od 22 sata u emisiji i južno i severno od Ibra, daleko od Beograda. Srbi na Kosovu i Metohiji i zvanični Beograd od 2013. godine i potpisivanja briselskog sporazuma čekaju da se formira zajednica srpskih opština. Kako kažu, zajednica bi trebalo da obezbedi autonomiju i sigurnost srpskoj zajednici. Mnogima, međutim, nije jasno šta bi to konkretno značilo za srpske enklave u opštinama koje nisu predviđene da budu deo zajednice. Ma znaš šta je najveći problem? Najveći problem... Niko nam ništa ne kaže kako će te opštine da izgledaju. Po čijim zakonom će da te opštine rade. A šta ukoliko budu te opštine, jer nam niko ne kaže sad. Kao nevladine organizacije. I šta ćemo onda? Meni država Srbija ništa nije dala do sada. Ništa nije dala. Sem 30.000 pre par godina jednokratne pomoći. Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Da, 30.000 i ništa više. Srbi, Albanci, Romi, Bošnjaci, Turci žive uglavnom jedni pored drugih, a ne jedni sa drugima, bez mnogo razumevanja za probleme drugih nacionalnih zajednica. Dakle, mi dalje ovde na severu Kosova pričamo o državi Srbiji i o tome kako želimo da imamo te institucije, jer smo te institucije izgubili 2013. godine, a oni žive, kako oni smatraju, u nezavisnoj državi Kosova. I to su dve potpuno dijametralno suprotne realnosti. Teret ostalom delu Srbije, a problem Prištini i međunarodnoj zajednici. Tako se neretko osjećaju Srbi na Kosovu i Metohiji. A nije da im se to ne sugeriše. I to decenijama. Mi smo negde neka statistička greška. Verovatno nisu očekivali da posle tog čitavog rata i svega toga što se izdešava u prošlosti neki Srbi ostanu ovde da žive. Pa smo svima negde smetnja. Jednostavno smo neka statistička greška u društvu. I nekako sve opterećujemo. Stabilnost, sigurnost. To je ono što mi najviše nedostaje. Jedan dosadan dan mi treba. Jedan dan u kome ću 100% znati da se ništa neće desiti. Za više od dve decenije pregovora, zajednički osjećaj Srbima koji žive na severu, u enklavama ili u selima raštrkanim po Kosovu i Metohiji, jeste da su daleko od Beograda. O njihovoj budućnosti odlučivaće međunarodna zajednica i dva grada, jedan u koji gledaju i drugi od kojeg im zavisi svakodnevni život. Oni, kao i do sada, mogu samo da čekaju, jer se još jednom ništa neće pitati. Desetine hiljada izbeglih mesecima i u Ukrajini. Za nekoliko dana navršit će se godinu dana od početka rata. Kraj mu se ne nazire.
Uoči godišnjice početka rusko-ukrajinskog rata, predsednik Rusije saopštava da je Moskva učinila sve da se problem Donbasa reši mirnim putem, ali da je Zapad imao drugačiji scenario. Tokom obraćanja Ruskoj federalnoj skupštini izneo je niz optužbi na račun Zapada, negirao uticaj sankcija na rusku ekonomiju, ali i najavio suspendovanje članstva Rusije u poslednjem važećem sporazumu sa Amerikom o kontroli nuklearnog naoružanja. Mirovne pregovore sa Kijevom nije pomenuo. Najveće nuklearne sile Rusija i Amerika potpisale su 2010. godine sporazum Novi Start, kojim ograničavaju svoj nuklearni arsenal. Odlukom Vladimira Putina članstvo Rusije u tom sporazumu suspendovano je od danas. Ja prašu pravitelstvo uskoriti vnesenje u gospodarstvenu dumu zakonoprojektov. Zapad želi da nas porazi i uzme naša nuklearna postrojenja. Zbog toga sam primoran da objavim da će Rusija suspendovati članstvo u Novom Startu. Ponavljam, ne povlačimo se iz sporazuma. Ne, već suspendujemo naše članstvo. Rusija, kako kaže, zna da Amerika razmatra da obnovi testiranje nuklearnog oružja, ali i da razvija novo. Zbog toga, napominje, moraju biti u pripravnosti. U govoru dužem od 100 minuta, glavna tema bio je Zapad i njegova uloga u ratu u Ukrajini. Putin je optužio Zapad da je raspirivao rat još za vreme pregovora Moskve i Kijeva. U zapadnih akademijih i učilišćih nataskivali... Ukrajinski nacionalisti su trenirani u zapadnim školama. Zapad im dostavlja oružje. Želim da naglasim da je Kijev pregovarao sa Zapadom o isporuci protiv vazduhoplovnih sistema, borbenih aviona i drugog teškog naoružanja i pre početka specijalne vojne operacije. Pamtimo i pokušaje Kijeva da nabavi i nuklearno oružje. O tome su javno govorili, a Amerika i NATO ubrzano su raspoređivali vojsku blizu naše granice. Želim da naglasim da su oni ti koji su započeli rat. Mi smo koristili silu i koristit ćemo je da ga okončamo. Zapad, kako kaže, protiv Rusije ne vodi samo vojni i informacioni rat, već i ekonomski. Ipak, tvrdim, to nije dalo nikakve rezultate. Повторю, антиросійські санкції – це лише средство. Antiruske sankcije su samo sredstvo. A njihov cilj je, kako kažu sami zapadni lideri, da ih citiram, da naši ljudi pate. Oni su takvi humanisti. Žele da naši ljudi pate, da destabilizuju naše društvo iznutra. Ipak, njihova procena je loša. Ispostavilo se da je ruska ekonomija mnogo snažnija nego što se na zapadu verovalo. Iako je finansiranje vojske važno, najavljuje da neće činiti greške iz prošlosti, koje bi mogle da ugroze ekonomiju. O toku rata predsednik Rusije nije opširno govorio. Samo je rekao, korak po korak, ruska vojska će ispuniti svoje ciljeve. Sa druge strane, Evropska unija pozvala je zemlje članice da obezbede više municije Ukrajini. Odluku Rusije da suspenduje članstvo u sporazumu o kontroli nuklearnog naoružanja Vašington smatra neodgovornom, a NATO ocenjuje da je tom odlukom demontirana cela arhitektura za kontrolu naoružanja. Iza svakog rata ostaje i hiljade izbeglih, ali i posle prirodnih katastrofa. Zemlja se danima ne smiruje u Turskoj i Siriji. Broj žrtava zemljotresa koji je pred dve nedelje pogodio Tursku i Siriju premašio je 47.000. Taj broj se neznatno promenio poslednjih dana jer je potraga za nestalima obustavljena u većini pogođenih područja. Predsednik Turske Recep Tayyip Erdogan najavljuje da će pozvati na odgovornost krivce za toliki broj poginulih. Istovremeno, zemljotres jačine 6,4 stepena po Richterovoj skali pogodio je i sinoć te dve zemlje. Poginulo je 11 ljudi i povređeno 300. Epicentar je bio u pograničnom regionu koji je bio najteže pogođen i pre 15 dana. Ono što brine ceo svet, pa i Srbiju, jeste da li ćemo imati dovoljno hrane.
Srbija je od izvoznika mesa postala uvoznik. Za samo 10 godina broj goveda je drastično smanjen. Zvanično imamo oko milion manje prasadi nego što nam je potrebno. Nezvanično nedostaje mnogo više. Gotovo da ne prođe sezona bez protesta proizvođača. Subvencije nisu dovoljne, država kaže više nema, a ono što se izdvajalo u proteklom periodu nije dalo očekivane rezultate. Ovo je tabela Republičkog zavoda za statistiku. Prema ovom izvoru, kada je reč o broju grla goveda, od 1,1 milion u 2006. stigli smo, deceniju i po kasnije, do 860 hiljada na kraju 2021. Od oko 4 miliona svinja 2006. na kraju 2021. bilo ih je manje od 3 miliona. Negativan trend je i kod uzgoja živine. Pozitivan je zabeležen kod uzgoja ovaca. Sa 1,5 milion broj je povećan na gotovo 1.700.000. Sve ukupno, daleko manje od onoga što Srbija troši. Strateško opredeljenje države u ovoj godini, svakako povećanje stočnog fonda. Idemo u tom smislu zaštite naših stočara, idemo u smislu podrške njima. Evo sad sve mere koje se prave i koje će ići u 2023. biće usmerene bukvalno u ovom pravcu. Posle protesta proizvođača mleka najavljeno je povećanje premije sa 10 na 15 dinara po litru, dok su proizvođači tražili 20 dinara. Subvencije po grlu se sa 25 hiljada dinara povećavaju na 30 hiljada, ali su proizvođači tražili 40 hiljada. Ministarstvo najavljuje i pomoć u nabavci junica, ukinute carine na uvoz tovnih prasadi. Uvedene su i zaštitne takse na uvoz mleka i sireva, da bi se zaštitili domaći proizvođači. Međutim, dok ministarstvo procenjuje da Srbiji nedostaje oko milion prasadi, stručnjaci imaju drugačiju računicu. Nemamo ni goveda, nemamo ljude, nemamo ni svinja, nemamo prema tome, mi smo od izvoznika kompletno iz svih vrsta mesa postali uvoznici. Kod nas ima 2 miliona svinja, a jedna prosečna zemlja koju mi težimo da budemo, treba danas da ima svinja koliko ima stanovnika. Primjer najbolji je Danske. Danska ima 5,6 miliona stanovnika i 32 miliona svinja. Prvi i najbrži način povećanja stočnog fonda jesu razni podsticaji, ali je pitanje ne samo koliko, već i kako se raspoređuju sredstva. Naime, u izveštaju državnog revizora o svrsishodnosti subvencija za stočarstvo u periodu od 2016. do 2018. navodi se da Ministarstvo poljoprivrede nije obezbedilo stabilnu i predvidivu politiku podsticaja u stočarstvu. Iako je u periodu od 2016. do 2018. godine Republika Srbija iz budžeta izdvojila oko 28 milijardi dinara za podsticaje u stočarstvu, nije došlo do povećanja broja grla kod pojedinih vrsta životinja, proizvodnje mesa i povećanja izvoza u oblasti stočarstva. Potreba da je novi koncept poljoprivrede po nordijskom sistemu, a to je Holandija, Danska, Norveška i sve to, sve od, u zatvorenom krugu od njive do trpeze, da na njivi proizvodi hranu za životinje, da ima u svojim oborima životinje, da ima svoju klanicu, mesnu industriju, prerađivačku industriju i sve to. Osim novog koncepta, biće potrebno i mnogo vremena da Srbija ponovo od uvoznika postane izvoznik mesa. Ako se nešto ne promeni, izvesno je da će biti sve manje mesa sa oznakom proizvedeno u Srbiji, a sve više onog iz uvoza. Za sada je izgleda uvoz isplativ, uglavnom iz zemalja Evropske unije. Gost Markera je Nenad Budimović, sekretar Udruženja za stočarstvo i preradu proizvoda Privredne komore Srbije. Dobroveče, gospodine Budimović. Dobroveče, hvala na pozivu. Sve te krize poput korone, rata u Ukrajini, dovele su do toga da zemlje postanu zavisne od drugih kada reč o strateškim proizvodima. I Srbija uvozi meso i mleko. Kako je došlo do toga? Kako smo od izvoznika postali uvoznici? Činjenica je da poslednje tri godine posle COVID-a i političke, ekonomske situacije između Ukrajine i Rusije, došli smo u situaciju da počnemo da se bavimo proizvodnjom u stočarskoj proizvodnji, znači proizvodnja osnovnih životnih namirnica, mesa i mleka. Stočarstvo u Srbiji je u višedecenijskoj krizi, prvenstveno u padu broja grla, a potom i u smanjenoj proizvodnji. Međutim, mi i dalje proizvodimo dovoljno za sopstvene potrebe, ali ovo što ste rekli da smo napustili tržišta za izvoz, kao što je, na primjer, Ruska federacija, govori o tome da polako ta proizvodnja će biti manja nego što je bila u posljednjih 10 godina. Mi smo i dalje
prepoznati kao država koja izlazi u CEFTA region, ali je to malo tržište i naši kapaciteti za proizvodnju ovih osnovnih životnih namirnica su mnogo veći i veoma realni. Ali koji su to glavni razlozi da već decenijama beležimo taj negativan trend? Pa ja mislim da mnogo faktora je doprinelo da padne broj grla kao prvo, a samim tim i smanjena proizvodnja, pa samim tim i smanjen izvoz. Ja ću da kažem da smo pre 20 godina izvozili nekih 8.000 tona junećeg mesa u Evropsku uniju. Prošle godine je ta cifra nekih 500 tona svega. To je jedan od parametra, da smo jednostavno došli u situaciju da ljudi koji se bave farmeri jednostavno napuštaju tu stočarsku proizvodnju jer je neisplativa. Znači, kako je došlo? Prvo, manje je broj grla. Drugo, ne vodi se računa dovoljno o reprodukciji, o genetskom potencijalu, o ishrani, o jednostavno svim onim parametrima što zahteva, rekao bih, moderno stočarstvo. Druga stvar je što sami ljudi više neće da se bave poslom koji je vrlo neizvestan. Ako govorimo o proizvođačima svinja, tovljenika, dešava se da pod jednim uslovima krenu u tov, znači pod povoljnim uslovima, da se tov posle par meseci, 7-8 meseci, jednostavno završi sa vrlo niskom cenom i to je gubitak. I tako iz godine u godinu jednostavno ljudi su odustajali od proizvodnje. A jel imate možda podatke za prošlu godinu, pošto smo čuli u prilogu podatke za 2021. I ukoliko se taj prosto negativan trend nastavi, onda je sigurno situacija, da kažemo, dramatična. Mislite o broju grla? O broju, tako je. Podaci će biti 1. juna od Republičkog zavoda, tako da ne raspolažemo tačnim podacima, to su samo proceni za 2022. godinu. A da li se već znaju, kakve su procene? Da li se zna već sad da je manje? Procene su sigurno da će biti nešto manje, ne nešto, neki veći pad nego što je bio i prethodnih godina, koji se kretao nekih 3-5% na godišnjem nivou u broju grla, kada govorimo o broju grla. Čuli smo da je strateško opredeljenje države da poveća stočni fond, ali da li su najavljeni podsticaji i mere dovoljni? Dobar signal dolazi od Ministarstva poljoprivrede da se intenzivno priča o stočarskoj proizvodnji, o proizvodnji osnovnih životnih namirnica i da će to povući mnoge korake koji treba da dovedu ublažavanju krize, a potom i neki napredak. Znači, prvo moramo da zaustavimo taj pad koji se dešava u stočarskoj proizvodnji, pa tek onda da taj točak okrenemo na drugu stranu. Novac koji je država opredelila kroz podsticaje i premije nije mali. Ali je poenta da li taj novac se vrati u poljoprivredu, da li se vrati u samu proizvodnju i unapređenje proizvodnje. Kao prvo. Kao drugo, vrlo je bitno da taj novac koji država daje kao podsticaj, kako samo reč kaže podsticaj, ne znači finansiranje, nego podsticanje proizvodnje, dođe na vreme. Šta znači na vreme? To znači da ako sad govorimo već o prolećnoj setvi i pripremi hrane za celu godinu za životinje, pogotovo za mlečno govedarstvo, da se sprema kabasta hrana, seno, lucerke, silaža i tako dalje. Vrlo je bitno da to dođe na vreme, da mogu da se primene sve agrotehničke mere, da se uradi prehrana zemljišta, da se poseje, da se kupi seme, da se plati dizel, jer ako se to ne uradi u optimalnom roku, novac ne vredi u junu, julu ili u avgustu mesecu. Tako da to su dva osnovna parametra, znači da se novac koji se dobije ubaci u poljoprivredu i stočarsku proizvodnju i da to bude na vreme. Kad već govorimo o tom novcu koji država ulaže, moramo da pomenimo i podatak iz izveštaja državnog revizora koji pokazuje da je država dala oko 250 miliona evra subvencija, da stočni fond nije povećan. Kako to objašnjavate? Pa upravo ovo što sam pričao, znači mora da se vrati u poljoprivredu, da se uloži u genetiku, da naše krmače oprase 28 prasadi kao što je primjer u razvijenim stočarskim zemljama Evropske unije, a ne 20 prasadi po leglu. Da se krava koja se gaji i ulaže u nju do prvog litra mleka dve godine
ne da 15 litara, nego 25 litara mleka. To su rezultati. Znači, genetika i reprodukcija je vrlo bitna zoohigijenska mera u stočarstvu koja treba da se primeni. Mi imamo stručnjake, imamo farmere koji znaju posao i zaista je šteta da govorimo na ovaj način o stočarskoj proizvodnji. To je svakako dug proces, ali šta je sa odsustvom kontrole? Mislite kontrola novca? Da. Novca? Pa, znate šta, mislim da taj novac može da se iskontroliše nekim državnim mehanizmima. Međutim, farmer mora da zna da to što dobije od države treba da uloži. I ako ima profit, on će sam da uloži. Ne treba mu ni kontrola, niti neko da mu objašnjava. Ali je poenta da se finalni proizvod, u ovom slučaju u primarnoj stočarskoj proizvodnji, ima pozitivan efekat na poslovanje. Jednostavno i kompanije i sami farmeri, poljoprivrednici neće godinama da rade sa gubitkom. Znači, to bi bilo rešenje, na primer, sledeće. Ako pričamo o proizvodnji svinja, da onaj ko proizvodi tovljenike sklopi ugovor sa klanično-prerađivačkom industrijom, nekom od tih kompanija, da u određeno vremenu treba da isporuči određeni broj svinja po određenoj ceni. Ukoliko dođe do nekih poremećaja na tržištu, da je ta cena viša ili niža nego što su dogovorili, i dobit i gubitak bi trebali da podele. Možda zvuči idealno za naše uslove, ali to su principi koji govore da svaka strana ima interes da interesu u onome čime se bavi. E sad, kada je reč o stočarstvu, ta grana svakako beleži negativan trend već decenijama, i sami ste to na početku rekli, a to konstatuje i strategija poljoprivrede i ruralnog razvoja. Ako nam je toliko trebalo da od izvoznika postanemo uvoznici mesa, koliko će nam biti potrebno vremena da opet postanemo izvoznici? Pa najmanje duplo, ali ja bih govorio više o tome da mi sad ulazimo u crveno polje, da li ćemo imati dovoljno za sopstvene potrebe ako se ovakav trend nastavi, a ne o tome da li ćemo izvoziti. Naše tržište je sada CEFTA. Rusko tržište smo izgubili sa izvozom svinjskog mesa. Umeđu vremenu je Ruska federacija podigla svoju proizvodnju do nivoa samodovoljnosti. Mi nemamo dovoljnu količinu svinjskog mesa za preradu. Zato imamo neki 90%, zato smo, što kažemo, usmereni na uvoz svinjskog mesa. Međutim, ako imamo vremena, dao bih jednu projekciju za Evropsku uniju, da je činjenica da i tamo pada broj grla, da tamo pada proizvodnja svinja. Razlog je pojava afričke kuge svinja koja je desetkovala Evropsku uniju, da tako kažem. Kina je otkupila velike količine svinjskog mesa i jednostavno nema dovoljan broj grla, neće moći da se kupi. Zato je vrlo bitno da sopstvenu proizvodnju podižemo. Pomenuli ste baš Evropsku uniju. Kako, odakle, dakle, uvozimo meso? Kako može da bude isplativije da uvozimo iz Evropske unije nego da proizvodimo u Srbiji? Jednostavno, njihova proizvodnja je jeftinija. Znači, svi parametri koji učestvuju u proizvodnji tovljenika i svinjskog mesa su jeftiniji. Kao prvo, jeftinija je ishrana životinja, reprodukcija je bolja, ovo što sam rekao, da imaju po leglu 28 prasadi, na primjer, a ne 20. Podsticaji su jači. Ja sam pročitao jedan podatak da je pre nekih par meseci u Evropskoj uniji podeljeno nekih poljoprivrednim proizvođačima nekih 130 milijardi evra kao pomoć, što zbog krize u Ukrajini, što zbog COVID-a koji je bio neki 2,5-3 godine. I o tome se nigde ne piše, nigde se ne priča u smislu informacija u Evropskoj uniji. Ali dobro, to je sad, što kaže, njihov posao. Mi dolazimo, kažem, u situaciju da li ćemo imati dovoljno za sopstvene potrebe, a potom da taj točak koji se okrene u pravom smeru jednostavno usmerimo na izvoz. Jer stočarstvo daje dodatnu vrednost proizvodu. Mi imamo suficit u poljoprivrednim proizvodima kada je izvoz u pitanju, ali je stočarstvo u debelom minusu. Znači, taj kukuruz ili pšenica koje se izveze kao zrno, bolje je provući, naravno, kroz hranu za životinje i kroz proizvodnju mesa i mleka.
A da li možda uvozimo meso životinja koje se hrane genetski modifikovanom hranom? U Evropskoj uniji postoje dve vrste proizvodnje. Znači, jedna je sa genetski modifikovanim organizmima, najčešće je to sojna sačma, odnosno soja, i ova druga. Ono što ide za preradu, to je genetski modifikovana hranjena životinja. I sad ja ne pričam sa nekog zdravstvenog aspekta. Na svetskom nivou se još uvek lome koplja da li je to štetno ili ne. Znači, to je nedokazano još uvek, ali je proizvodnja mnogo jeftinija. Jel onda znamo šta jedemo? Pa znamo šta jedemo zato što uvoz svinjskog mesa, u 90% se uvozi zamrznuto meso koje služi za preradu i proizvodnju proizvoda od mesa. Da li su to trajni, polutrajni proizvodi i retko se uvozi rashlađeno meso koje može da ide u prodaju, odnosno u vitrine. A da li znamo možda koliko se puta odmrzava, zamrzava to meso? Pa nema. Ono što je zamrznuto, ja kažem kakav je pravilnik, šta nalaže, da zamrznuto meso ko uveze mora da ga upotrebi za proizvodnju proizvoda. Ne može da stavi u vitrinu i da služi kao, odnosno prodaje kao sveže meso. Dobro, ako sam vas dobro razumela, dakle, jeftinije nam je da uvozimo meso, ali šta onda, da li će to možda dugoročno da nas skuplje košta? Pa dugoročno sigurno da. Zato, kažem, treba povećati, pričamo o proizvodnji svinja, broj krmača koje proizvode prasad koja idu u tov. Sa nekih 75.000 umatičenih trebalo bi da idemo na nekih 150.000 koji će da obezbede proizvodnju, pošto muška prasad idu u tov, da obezbede tovljenike za klanično-prerađivačku industriju. To je neki cilj u kratko rečeno. Od početka krize meso je svakako dramatično poskupilo. Bila je prvo ograničena cena svinjskog i pilećeg mesa, ali više nema tog ograničenja. Takođe je poskupilo i mleko. Šta možemo da očekujemo kada je reč o cenama i svih vrsta mesa, ali takođe i o cenama mleka? Uredba koja je bila na snazi poslednjih, ja mislim, godinu dana, je prestala da važi pre 3 nedelje. Nije došlo do povećanja cena mesa. Baš smo intenzivno pratili i jednostavno one kategorije koje su bile pod uredbom, pod dejstvom uredbe, nisu promenile cenu. To govori da je cena već dovoljno visoka, da naši potrošači ne mogu da plate neku višu cenu, ali mislim da je došlo do povećanja cena tovljenika. Sad je bitan ta relacija između farmera i klanično-prerađivačke industrije i trgovaca. Povećanje cene mesa iznad onih koji su sada ne bi nikome koristilo, ne na duži period, nego jednostavno ne bi bilo efekta. Smanjila bi se potrošnja. Ne smemo da zaboravimo da nam dolazi sad početkom marta Uskršnji post, kada će sigurno biti smanjena potražnja za mesom i proizvodima od mesa. I to je, rekao bih, razlog zašto ne bi trebalo očekivati povećanje cena. Naravno da cena mesa ne zavisi samo od neke uredbe, da li je na snazi ili ne, nego svih ovih parametara. Vrlo je bitno da je veliki nedostatak prasadi u Evropskoj uniji. A da li će možda povećane takse na uvoz mleka i sira poskupiti te proizvode? Prelemani koji su predviđeni ovom odlukom o primjeni posebnog carinskog opterećenja, koliko sam video, ne bi trebalo nešto da utiču na cenu u trgovinskim radnjama. To je, rekao bih, nisu veliki iznosi koji mogu da u krajnjem proizvodu učestvuju u visokom procentu. I uredba, odnosno odluka koju je vlada donela pre neki dan, je ograničena do, ja mislim, do kraja juna meseca ili do početka juna, kad će se raditi presek i tako dalje. Poenta je bila da se na ovaj način, primenom prelemana, zaštite proizvođači mleka, da im se da vetar u leđa da bi mogli da prebrode ovu krizu koja je sada u cenama mleka. Dobro, gospodine Budimoviću, hvala vam na razgovor. Hvala i vama.
Gost Markera bio je Nenad Budimović, sekretar Udruženja za stočarstvo i preradu proizvoda Privredne komore Srbije. Dve nedelje od javnog nadmetanja za jedan od simbola Beograda, Zapadnu kapiju, i dalje se ne zna čija će ona biti. Vlade Srbije, koja ima pravo preče kupovine, ili onoga koji je ponudio najviše novca, biznismena Aleksandra Kajmakovića. Od trećeg javnog nadmetanja za prodaju poslovne zgrade Genex Kule, javnosti i dalje nije poznato da li su taj i prethodni pokušaj prodaje javnim nadmetanjem sprovedeni po zakonu i da li su o toj i prethodnim prodajama morali da budu obavešteni Skupština i Odbor poverilaca. Skupština poverilaca tvrdi da nije obaveštena, dok od poverenika stečajnog upravnika nismo dobili odgovore na postavljena pitanja. Predsednica Skupštine poverilaca tvrdi da Odbor poverilaca, formiran još 2016. posle proglašenja stečaja, već godinama nije funkcionalan. Kaže da je dugo pokušavala da sazna šta se dešava sa stečajem u General Exportu, ali da poverenik stečajnog upravnika nije odgovarao na njena pitanja. Raspitivala se u Privrednom sudu. Bila sam zaprepašćena kada sam videla da je 2021. godine došlo do ustupanja potraživanja banaka. Samim tim, te banke su prestale da budu članovi odbora poverilaca. O tome me niko nije izvestio. Poverenik stečajnog upravnika zaključuje isto. On u avgustu prošle godine konstatuje da su tri člana od pet članova odbora izgubila taj status i dodaje da će biti preduzete dalje aktivnosti kako bi bila obezbeđena njegova pravna funkcionalnost. Međutim, ne zna se kad su imenovani novi članovi, jer poverenik ne odgovara na pitanja Markera. Ipak, sa zakašnjenjem od 3,5 meseca, mailom je obavestio predsednicu Skupštine da je u oktobru održana elektronska sednica na kojoj je izabran novi član odbora iz redova zaposlenih. U mailu piše i ko su preostala dva člana koja su izabrana, ali ne i kada. Ime četvrtog člana koji predstavlja poresku upravu nije navedeno. Ostali poverioci pitaju da li ta situacija može da utiče na zakonitost prethodna dva pokušaja prodaje javnim nadmetanjem. Ako su se oni formirali 17. oktobra, onda se postavlja pitanje šta je bilo u maju i avgustu, kada se apsolutno odbor poverilaca nije postojao u sastavu, u onom sastavu kome je bio 2016. godine kada je izabran na ročištu u Privrednom sudu. U odgovoru na pitanja Markera, jedna od novih članica odbora nije nam odgovorila kada je to postala, već je samo podsjetila da odbor postoji od aprila 2016. Može li neko da nam odgovori ko su stvarni članovi odbora poverilaca, kada su imenovani, gde je zavedeno to, jer Privredni sud nema taj podatak. Skupština je zasedala 10. februara i imenovala dva nova člana odbora. Jedan od njih najavljuje prigovor sudu na nezakonitost postupka. Više puta sam vršio uvid u predmet Privrednog suda i nigde sem tog prvobitnog odbora poverilaca nisam našao ni jedan podatak ko je trenutno predsednik odbora, kad su se sastajali, gde su zapisnici, znači to ne postoji. Tako da u ovom trenutku možemo da uložimo prigovor. I prva prodaja je nezakonita i druga, naravno i treća. Zakon kaže da se odbor poverilaca ne izjašnjava o prodaji javnim nadmetanjem. Ipak, ukoliko ne postoji ili nije informisan o tome šta se dešava sa stečajem, odbor nije u stanju da uloži prigovor na eventualnu nezakonitost postupka. Nezadovoljni dosadašnjim odnosom nadležnih prema prodaji Genex Kule najavljuju protestnu šetnju autoputem za 5. mart u 5 do 12. Razni poverioci već 15 godina sudskim sporovima pokušavaju da naplate dug od General Exporta i njegove ćerke firme ICG, osnovane 1999. U tom začaranom krugu sporovi pred Privrednim sudom sve ih više udaljavaju od naplate. Bivšim zaposlenima, kojih je oko 5.000, do sada je isplaćeno oko 1,5 milijardi dinara. General Export im duguje još oko 3,5 milijarde dinara. Dugovanja prema radnicima višestruko su manja od dugova koje General Export ima prema drugim kompanijama. Kažu, bilo bi ih jednostavno naplatiti kada bi se u razumnom roku okončali sudski sporovi u kojima brojne kompanije potražuju novac od General Exporta. Prema podacima koje su objavili stečajni upravnici, poverenici,
potraživanja banaka su negde oko 95% ukupnih potraživanja, a zaposlenima se duguje negde oko 5%. Što se tiče izveštaja takođe stečajnih upravnika, naročito International CGA, na stečajnom računu ICG-a od prodate imovine Kopaonika i bloka 28 nalazi se oko 21 milijarda dinara. Prema odluci Ustavnog suda iz 2013. u ICG-u, ćerki firmi General Exporta, nije ni trebalo da se proglasi stečaj, sve dok bivši zaposleni ne budu u potpunosti namireni. Ipak, stečaj je proglašen, a dugovi nekadašnjim radnicima do danas nisu isplaćeni. Ne vodi se računa o vremenu, to je prosto jedna kupovina vremena. Znate, radnicima se žuri. Znate koliko je preminulo kolega umeđu vremenu? Naša priča traje od 29. maja 2009. godine, kada smo mi stekli pravo na isplatu naših naknada, koji su regulisani izvršnom ispravom i potvrđene ustavnom odlukom. Za namirenje svih dugova u General Exportu bilo bi dovoljno novca, kada bi bilo moguće popisati svu imovinu tog nekadašnjeg jugoslovenskog giganta. Uz hiljade kvadrata nekada ekskluzivnog poslovnog prostora u Srbiji i novac na računu, Genex bi trebalo da raspolaže i imovinom u Hrvatskoj. U pitanju je više odmarališta i ekskluzivnih hotelskih kompleksa. Imovina Genexa u Hrvatskoj je popisana, ali nije moguće utvrditi njen pravni status kako bi ona mogla da bude prodata. Uz to, nije utvrđen ni pravni status 35 predstavništava i preduzeća u inostranstvu, čiji je osnivač takođe bio General Export. Gost Markera je Ivan Simić, advokat. Dobroveče, gospodine Simiću. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Na koji način se biraju novi predstavnici, odnosno članovi odbora poverilaca i ko sve treba da bude upoznat sa tim postupkom? Pa pazite, zakon jasno propisuje kada se, zakon o stečaju, kada se i na koji način bira na prvom poverilačkom ročištu, znači sastav odbora poverilaca, kao i okolnosti, odnosno razloge pod kojima i sud može imenovati članove odbora poverilaca. I svega ovoga što smo mi prethodno ovde videli, očigledno da postoji neka diskomunikacija, odnosno da ne postoji baš najbolji način komunikacije između stečajnog upravnika i odbora poverilaca, međutim i ne možemo a priori govoriti da je sama javna prodaja nezakonita ili odbor poverilaca i nema nadležnosti da preispituje, odnosno da učestvuje u postupku javne prodaje. Takođe, ono što jeste zakonska obaveza stečajnog upravnika da kvartalno, da tako kažem, na svaka tri meseca dostavlja izveštaje odboru poverilaca i to najkasnije 20. dana nakon isteka tog kvartalnog perioda. U određenim situacijama takođe na traženje odbora poverilaca ti izveštaji se mogu i moraju dostavljati svakih mesec dana. Dakle, šta je suština? Odbor poverilaca jeste organ stečajnog postupka, kao što je i stečajni upravnik, kao što je i skupština poverilaca, ali i svega ovoga što sam ja ovde čuo i video, ne možemo olako govoriti, znači, da li je prodaja sama po sebi nezakonita. Sud je taj, pazite, stečajni postupak je sudski postupak. Prosto, sud je taj koji daje i prvu i poslednju reč da li je nešto zakonito. Nakon što je javna prodaja sprovedena, sud mora doneti rešenje kojim prihvata tu javnu prodaju. Tek tada možemo govoriti, znači, da je taj deo stečajnog postupka koji se odnosi na unovčenje imovine stečenog dužnika kroz javnu prodaju završen. Koga odbor poverilaca mora da obavesti o promeni članstva i svojim aktivnostima i u kojoj formi? Odbor poverilaca, kako mislite odbor poverilaca, koga treba da obavesti o promeni svoga članstva? Odbor poverilaca se formira, znači da kažem, skupština poverilaca je neko koje, ajde da kažem, u toj nekoj, da je tako nazovemo, da pojednostavimo hijerarhijskoj nadležnosti iznad samog odbora poverilaca. Znači, skupština poverilaca formira i bira odbor poverilaca. Takođe, znači, zakon i propisuje i sastav i maksimalan broj članova odbora poverilaca. Dakle, predsednik
predsjednik odbora poverilaca jeste onaj koji saziva skupštine. Stečajni upravnik može, ali ne mora da učestvuje uopšte u radu odbora poverilaca. Dakle, naravno, znači, odbor poverilaca ima pravo da zahteva, kao što smo rekli, informacije, rekli smo u kom roku od stečajnog upravnika, ali odbor poverilaca je, da tako kažem, poseban organ. I on se formira, ima svog predsjednika, ima skupštinu, zna se na koji način mogu i da se razreše pojedini članovi odbora poverilaca ukoliko se smatri, recimo, povezanim licima ili ukoliko ne ispunjavaju zakonom propisane uslove, pa sami po sebi, po sili zakona, gube svojstvo člana odbora poverilaca. Znači, svakako može se koptirati. Znači, u slučaju da dođe, da prestane svojstvo jednom od člana odbora poverilaca, može se koptirati drugi član odbora poverilaca iz redova Skupštine poverilaca do naredne sednice odbora poverilaca na kojoj će se izabrati, do naredne skupštine odbora poverilaca na kojoj će se izabrati novi član odbora poverilaca. Dobro, u ovom slučaju mnogo toga se ne zna, ali eto, na osnovu svega što ste čuli, da li po vašem mišljenju u konkretnom slučaju postoji bilo kakav osnov za podnošenje prigovora na nezakonitost postupka? Pazite da vam kažem, znači nijedna, prvo ako ćemo govoriti principijalno o samim stečajnim postupcima i uopšte u okviru našeg pravnog poretka, da li su oni savršeni? Ne, apsolutno nisu. Svi mi znamo šta je Genex. Genex je bila jedna sila, jedno društveno preduzeće koje, tako da kažem, možda bilo i simbol privrede stare Jugoslavije. Međutim, i ova prodaja nije sama po sebi jedina koja je sporna. Mi, na primjer, nikada nismo saznali ko stoji za prodaje Beograđanke. Javnost je ostala uskraćena na to pitanje. Koje je to preduzeće? Ko stoji za tog preduzeća? Beograđanka je također simbol Beograda. Ja razumem da javnost treba da bude i mora da bude zainteresovana za Genex kulu kao, kako da kažem, kao kapiju Beograda, kao nešto što smo, da tako kažem, kada smo se vraćali u Beograd, prvo na šta naiđemo na ulasku u Beograd jeste Genex kula. Da li ovde postoji određene nezakonitosti, ja a priori ne mogu da tvrdim. I prosto sud je tu, i sud, znači sam sud, samo da je sud neko koje tako kažem, sudska vlast je posebna grana vlasti. Sam privredni sud u Beogradu će odlučivati o bilo kakvoj vrsti prigovora. Takođe, moramo biti svesni isto jedne stvari. Načela stečajnog postupka su takva da pre svega predviđaju hitnost u postupanju. Dakle, nije poenta da imovina nekog stečajnog dužnika do besvesti stoji i da se sa njom, da se ona ne unovčava, jer samim tim ko ima korist? Samo stečajni upravnik koji se prvi naplaćuje od samog stečajnog postupka. Da li je stečajni postupak sam po sebi, da tako kažem, nešto što na bilo koji način donosi sreću poveriocima? Nije, ali naravno postoje i načela stečajnog postupka koje se odnose na ravnomerno kolektivno namirenje svih stečajnih poverilaca. Samim tim i imovina stečajnog dužnika treba i mora da se unovči. Koliko je meni poznato, ja sam ovde pokušao, spremajući se za razgovor sa vama, ispratio da je ovde bilo nekoliko pokušaja tih prodaja, međutim, nije bilo zainteresovanih. Ovo je prva javna prodaja po mojim saznanjima koja je održana, izlicitirana je najveća postignuta cena i to je nešto što, da kažem, u zakonskom i formalnom smislu jeste početak i kraj svake priče. Pomenuli ste Beograđanku. Koliko su ovakve situacije česte u stečajnim postupcima? Pa da vam kažem, znači, prosto moramo, ako pričamo, javnost treba da zna. Znači, nema velike kupovine i nema, da tako kažem, kupovine nečega velikog u našem društvu, a da iza toga ne stoje određeni i politički interes. Ja neću da tvrdim da ovde iza ovog gospodina Kajmakovića stoji, ne znam, politika ili tako dalje. Čovjek je prosto bio zainteresovan, po mojim nekim shvatanjima, bio zainteresovan i licitirao najveću moguću cenu i to je nešto što, kako da kažem, ima, to je nešto što su osnovni pravnog poretka. Pravila stečaja su takva kakva jesu, javna prodaja je zakazana i mi tu ne možemo sad da licitiramo jesi ili nije. Sud će proceniti sve prigovore koje odbor poverilaca bude dao. Ali isto tako, mi moramo biti svesni, ne vodi se stečajni postupak zbog jednog ili drugog ili trećeg člana odbora poverilaca. Znači, stečajni postupak se
inicira i pokreće rešenjem suda i zaključuje na kraju krajeva rešenjem suda. Spomenuo sam Beograđanku, nije Beograđanka prvi slučaj, ali kažem, eto, to je isto simbol Beograda. Javnost isto nikada, nije se javnost toliko bavila tom Beograđankom koliko se sada bavi recimo Geneksom. Naravno, to su sve simboli našeg grada i apsolutno svakog od nas koji je rođen u ovom gradu negde zanima na koji način će neko postati vlasnik simbola Beograda. Ali isto tako moramo biti svesni i odgovorni prema pravnom poretku. Kogoda je, ukoliko je taj neko u sudskom javnom postupku izlicitirao najveću moguću cenu, ok, onaj ko je nezadovoljan u ovom konkretnom slučaju organi stečajnog postupka u formi odbora poverilaca mogu staviti prigovor, sud će o tome odlučivati. Ja ne vidim, ja ću evo da zaključim ovo, ja iz ovoga svega ne mogu da tvrdim na prvi pogled da tu postoje nekakve neregularnosti koje će, ali ne isključujem. Znači, ja prosto malo je nezahvalno davati bilo kakve prognoze i komentarisati nešto u što nemate kompletan uvid ni u spise predmeta i tako dalje. Ali svega ovoga ja ne vidim da sad tu postoje nepravilnosti takvog karaktera koje bi možda i urušile ovu prodaju. Ali naravno, sačekajmo sud. Sud možda ima, da tako kažem, ima ozbiljnija i sveobuhvatnija saznanja i on će možda stati na neko drugo stanovište. Hvala vam, gospodine Simiću. Svakako ćemo pratiti slučaj Geneksa. Hvala i vama. Gost Markera bio je advokat Ivan Simić. A apsurdne situacije nisu samo naša privilegija. Jedna takva upravo se dešava u Španiji. Umesto modernizacije železničkog saobraćaja u Španiji, pljušte otkazi i ostavke u tom sektoru. Kada se saznalo da su kupljeni vozovi u vrednosti od 258 miliona evra preveliki za tunele na severu zemlje između Asturijasa i Kantabrije, otkaze su podneli direktor preduzeća Renfe, koje je zaduženo za železnički saobraćaj, i direktor kompanije za infrastrukturu Adif. Bez javnosti se nije stišavao, pa su ostavku podneli predsednik kompanije Renfe i državna sekretarka za saobraćaj. Ministarka saobraćaja sada saopštava da se traži rešenje za 30 vozova koji ne mogu da prođu kroz tunele u dva regiona na severu Španije. Od 22 sata na programu je insider dokument i južno i severno od Ibra, daleko od Beograda. Srbi koji žive na Kosovu zvanično žive u Srbiji jer je prema Ustavu deo Srbije. U realnosti je potpuno drugačije. Gledajte priču o ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji, njihovom svakodnevnom životu i strahovima. Gledali ste Marker.